Ćao svima. Dobrodošli. Hajde da sačekamo da se svi priključe. Dobrodošli, hajde da sačekamo još malo, da vidimo ko će sve da se priključi. I onda možemo da krenemo sa vašim pitanjima. Nadam se da ste dobro, da ste lepo raspoloženi i da ste pripremili pitanja. Ja bih prvo htjela da se zahvalim Orgonitu Luxu za ovu divnu kolaboraciju. Kao što vidite, pored mene je njihova piramida sa 24 karatnim zlatom. Divne, ja je prosto obožavam. I danas ćemo raditi jedno čitanje. Da vidimo šta je ovdje. Aha, Savija, blizanac. Dobro, dobro. Da vidimo, imamo i prvo pitanje. Ali pre nego što krenemo, znači vi ostavite vaša pitanja ovdje u komentaru, pa ćemo vidjeti kakve su to energije vezane za vašu situaciju. Ono što je važno da znate, to je da odgovor tarota ne može biti da ili ne. Ovdje isključivo čitam energije vezane za vašu situaciju. I naravno, bilo bi dobro da ostavite i vaš horoskopski znak, kako bi imali malo jasnije informacije. Ok, da vidimo prvo pitanje. Zdravo, možete li mi reći za poslovne energije za naredni period? Blizanac, ok. Hajde da vidimo šta to Saviju očekuje u narednom periodu što se tiče posla. Vidimo. Naravno, vi svakako uzmite ono što rezonuje sa vama, što ne rezonuje odbacite. Vi najbolje znate koji je vaš put i vi sami donosite svoje odluke. Da vidimo. Šta je to što je izašlo? Opa, kraljica mačeva. Salvija, ovo je sjajna energija. Kraljica mačeva, jedna intelektualna energija. Bit ćete u prilici da odlučujete. Naći ćete se prosto u situaciji gdje ćete imati priliku da nešto odlučite, možda čak i nešto presečete. Naravno, uvijek gledajte da ovaj mač seče onako pravično i dostojanstveno. Kada pričamo o kraljici mačeva, također ovdje je i ženska energija, tako da sve što je vezano za lepotu, za negu, to je ova kraljica mačeva. Kraljevska energija, imat ćete priliku da presečete nešto i stvarno
budite istrajni u svemu tome. Isto tako, intelektualna strana u cijeloj vašoj situaciji je jako izražena, tako da, eto, to je to za blizanca, za Salviju i za poslovnu energiju za naredni period. U svakom slučaju, puno sreće! Da li imamo još neko pitanje? Da vidimo. Vi slobodno ostavite vaše pitanje u komentarima, pa ćemo vidjeti kakve su to energije. Veda, hvala vama. Kakve su to energije na vašoj strani vezano za vašu situaciju. Da vidimo ko nam se još to priključuje. Dakle, vi svakako pratite vašu intuiciju, jer vi najbolje znate koji je vaš kosmički put i na koji način želite da pristupite svakoj situaciji. O, imamo još jedno pitanje. Da vidimo, interesuje me poslovni izgledi za ovu godinu. Znak je jarac. Postavila ogrlice briljant. Sjajno. Hajde da vidimo šta je to za jarca. Vezano za poslovni deo u ovoj godini koja nam je tek počela. Neke lepe, interesantne energije. Hajde da vidimo. Šta to očekuje ogrlice briljant? Da vidimo. Ohohoho. As mačeva. As mačeva. Ovako, ovo je jedan potpuno novi početak za vas. Mačevi predstavljaju vazdušnu energiju, tako da vrlo je moguće da ćete imati posla i sa nekim blizancem na radnom mestu i generalno vezano za biznis i za posao. Ovo je početak nečega novog. Tako da vi ćete zapravo dobiti jednu, kako da kažem, jednu lepu priliku za sve ovo, jer as obično predstavlja i neku vrstu dara kada počinjemo da radimo neke stvari. I isto ono što je jako važno da znate jeste da as mačeva ukazuje na taj početak i da je jako važno da budemo oprezni sa ovom oštricom i da je koristimo u najbolju moguću svrhu. Također, as mačeva vlada i komunikacijama. Ovo je isto nešto što će biti u fokusu za vas, drage ogrlice briljant. Tako da u ovoj godini, ova godina je za vas početak nečega plodonosnog, lepog, ali ono što je jako važno jeste da uzmete u obzir da je ovo jedna intelektualna energija, ovo je nešto što se odnosi na dalje učenje, dalje usavršavanje i početak nekog novog posla za vas, nešto što do sada niste radili, ali budite hrabri i samo napred. Eto, to je za ogrlice briljant i za jarca. Hajde da vidimo dalje. Maca 91. Mirjana, Tomislav, ljubav, možemo li da uspemo? Draga Maco, samo jedan ovako disclaimer. Ovdje čitamo isključivo
energije. Dakle, čisto da znate da odgovor ne može biti da ili ne. Izvući ćemo energiju i vidjet ćemo kako se to prosto gađa sa vama. A vi ćete vidjeti šta je to što rezonuje kod vas. Naravno, ono što rezonuje vi prihvatite, ono što ne rezonuje odbacite. Tako da sad ćemo da vidimo za macu i za ljubav. Da vidimo kakve su to energije. I naravno da znate, ove energije koje sada izvlačimo, to su energije u ovom trenutku. Tako da sve to je podložno promjeni. Ali hajde da vidimo za macu. Ok, 8 kupova. Kupovi su emocionalna energija, znači ovo su emocije. 8 kupova, vi ste nekako zagledani u neku daljinu. Maco, ovo je nešto što ja ovdje mogu da osjetim. Vi imate dosta toga iza sebe, dosta ovih kupova, dosta ste prošli, ali ste negdje zagledani u nešto dalje. E sada, da li vi imate neke nove aspiracije, neke nove ambicije, da li vi želite da krenete nekim novim putem, to je svakako na vama, ali ono što je interesantno, vi ste zagledani u mjesečinu. Dakle, vi želite da krenete nekuda, ali još uvijek niste sigurni gdje je to i šta je to, i šta je iza ovih brda ovdje, i šta je u toj mjesečini. Tako da, dok se ova mjesečina ne razdani, dok ne dođe do ove velike arkane sunce, možda niste trenutno u situaciji najbolje da sagledate koji je to korak koji vi treba da preduzmete. Tako da, poruka ove energije bi bila da prosto razmislite i napravite jednu analizu šta je to što vi trenutno imate i šta je to konkretno čemu vi težite. Da vi sami sa sobom znate šta je to što vi želite. Da možda i napišete to na jednom listu papira šta je to što ja želim konkretno i da prosto onda osvestite kako biste vi to izvagali i gdje vi zapravo vidite sebe. Tako da, eto, lepa energija, svakako lepa energija. Ovo je jedan proces, ovo je jedan put. Tako da, maco, sve najbolje. Ja stvarno želim da sve ovo bude kako treba i da prosto ti budeš najviše u miru i da ova energija bude nešto što će samo da te podstakne da razmisliš o svojoj manifestaciji. Eto. Hvala puno. Da vidimo da li imamo neko sljedeće pitanje. Da vidimo, M. Vasić, zdravo, da li mi možete reći da li će projekat na kome sada radim biti uspešan? Ok, vidjet ćemo kakve energije stoje trenutno u ovoj situaciji vezane za vaš projekat, kao što sam rekla i za macu. Ovo je sve podložno promjeni, svakako vi uzmite ono što rezonuje za vas. Zvezdice, hvala. Sad ćemo da vidimo vezano za posao i za vaš konkretan projekat. Da vidimo da li će taj projekat biti uspešan, kakve su energije na strani vašeg trenutnog projekta. Ok. O, 5 štapova. Ovo je sjajna energija. Ovo je sjajna energija. Ono što mogu da vam kažem ovdje jeste da je više ljudi uključeno u ovaj projekat. Ovo definitivno jeste vezano za nešto u smislu biznisa, obzirom da su ovdje štapovi u pitanju, jer oni obično simbolišu projekte, posao i biznis generalno. Ovdje imamo dosta ljudi koji su uključeni u sve ovo i ono što je simbolika i poruka ove karte jeste da dobro razmislite i prosto izanalizirate i asesujete ljude sa kojima radite, obzirom da svako ima
svoje mišljenje, bilo da se radi o bilo kakvom projektu i poduhvatu i poslu. Tako da je najvažnije da vi razmislite sa kakvim ljudima radite, kakva je to generalno struktura, šta možete da očekujete od njih, šta oni mogu da očekuju od vas, šta je to sa čime vi možete da doprinesete ovom projektu, ali isto tako i vaše očekivanja od svih učesnika ovde. I ono što je takođe poruka jeste da kada budete u situaciji da branite svoj stav, budite pripremljeni sa dosta informacija, dosta analitike, kako biste prosto mogli da odbranite svoju ideju i da budete uspešni u svemu ovome. Tako da, dragi Ima Vasiću, sve najbolje. Nadam se da vam se ovo dopada. Ok. Da li imamo još neko pitanje? Slobodno pišite vaše pitanje u komentaru. Ja ću se potruditi da odgovorim na svako, naravno. Ovde čitamo isključivo energije. Hvala puno, hvala vama na pitanju. Dakle, slobodno pošaljite vaše pitanje, a ja ću se potruditi da za vas pročitam energije koje su vezane za vašu situaciju, a vi ćete svakako najbolje znati šta je to što rezonuje sa vama. Čekamo pitanje. Nemojte da se stidite, slobodno pošaljite pitanje. Iskoristite ovaj live, obzirom da uživo dajemo odgovore na pitanja, čitamo energije i ja sam sa vama do 6:30, tako da pošaljite pitanje kako biste dobili odgovor na vreme. Vaše pitanje može biti vezano za posao, za biznis, za ljubav, šta god vas interesuje. Ono što je najvažnije da znate da tarot ne daje da i ne odgovore, već ovde čitamo samo energije. Da li možda imate još neko pitanje? Da vidimo, third circle, handmade,
Ajde, ja ću da pitam, veliki pozdrav. Da li treba više da se bavim pisanjem i da napišem knjigu? Interesantno. Pozdrav za Prcokvu. Sad ćemo da vidimo kakve su energije. Dakle, da li Prcokva treba više da se bavi pisanjem i da napiše knjigu? Da vidimo. Energije za sljedeći period. O, interesantno. Izašla vam je karta obešeni. Ovo je velika arkana. Šta to znači? To znači da je jako važno da promenite perspektivu. Tako da, ja sada ne znam da li ste se vi ranije već bavili pisanjem ili bilo kakvim vidom pisanja. Da li je to nešto što trenutno radite, ali ono što je simbolika ove karte jeste da bi bilo dobro da promenite perspektivu. Vidite kako je ovaj obešeni okrenut na glavačke, jer promjena perspektive zaista nekada može da nam da različite uvide i da nas odvede na zaista različita mesta o kojima nismo ranije razmišljali uopšte. Tako da, ovo je jako lepa poruka. Dakle, što se tiče vašeg pitanja, da li bi trebalo više da se bavite pisanjem i da napišete knjigu, svakako uzmite vremena da promenite perspektivu, da razmislite šta je to što biste vi želeli da pišete, koliko vam to vremena oduzima, da li uživate u tome. Promenite perspektivu, razmislite malo o tome i odgovor će sam doći. Tako da, Prcoklo, nadam se da si zadovoljna. Puno sreće! Da li imamo još neko pitanje? Snežana Đorđević, ljubavni s. Snežana, ako možete samo malo da pojasnite pitanje. Aha, ljubavni aspekt. U redu, sad ćemo da vidimo kakve su energije vezane za ljubav i za našu Snežanu. O, ovo je već izašlo nekome, ali je bilo vezano, koliko se sećam, za posao. Kraljica mačeva, Snežana, vi ste u poziciji kraljice. I to u poziciji kraljice da nešto sečete. Sada, da li je to možda u suprotnosti sa vašim temperamentom ili se baš slaže sa vašim temperamentom, to vi najbolje znate, ali vi ste u poziciji da prosto imate ovaj mač u rukama. E sada, taj mač, on predstavlja i na neki način intelekt u cijeloj ovoj ljubavnoj priči, cijelom ovom ljubavnom aspektu. Tako da, poruka ove karte jeste da prosto razmislite i sa tog aspekta intelektualnog, ali i spiritualnog, šta je to što vi želite. Vi ste sada u jako dobroj poziciji, možda vi sada možete da birate, vrlo je moguće, a možda ste i trenutno sami, a želite nešto, želite partnerstvo. Oko vas su ove golubice koje simbolišu slobodu, tako da vrlo je moguće da imate i taj izražen aspekt slobode, čak i kada ste u vezi ili bilo kakvom partnerstvu. Tako da, poruka za vas bi bila, Snežana, vi ste zaista na jednoj jako dobroj poziciji i vi ste u poziciji da birate i da presječete ukoliko nešto ne želite, ali isto tako i da presječete nešto ukoliko želite. Tako da, Snežana, sve najbolje, nadam se da vam se ovo dopada. Da li imamo još neko pitanje? Danas smo tu da čitamo energije, tako da slobodno
postavite vaše pitanje, pa ćemo vidjeti šta je to što danas ima za vas. Snežana, naravno da može. Poslovni aspekt. Hajde da vidimo na Snežanu. Snežana, ako nije problem, samo da napišete koji ste horoskopski znak. Prosto kako bi ovo bilo malo više personalno. Evo, ja ću sačekati da Snežana napiše koji je horoskopski znak. Devica, okej. Da vidimo za Snežanu što se tiče poslovnog aspekta u ovom periodu. Uf, đavo vam je izašao. Hajde da vidimo. Ovo je jako snažna energija. Ovo je snažna i eterična energija. Obzirom da je ovo jedno pitanje vezano za posao, nisam sigurna koliko će ovo rezonovati sa vama, ali ovo je nešto možda imate veze sa nekim jarcem, možda je šef jarac u pitanju ili generalno imate dosta konekcije sa jarčevima možda na poslu. Također ovo je nešto onako dosta vatreno. E sada, u zavisnosti od toga kakva je vaša situacija, možda ste vi čak i u nekoj situaciji koja je malo teža bila u prethodnom periodu. Nisam sigurna koliko je ovo energije koja vama trenutno odgovara. Možda je čak ovo nešto, možda ste imali nekih... vrlo interesantno. Možda ste čak imali nekih situacija u prethodnom periodu, možda čak i u prethodnoj godini koje su onako dosta ostavile utisak na vas. Možda je to bila čak i neka toksična situacija. A opet s druge strane, ovo može predstavljati i seksualnu energiju, tako da možda... vrlo interesantno. Možda čak i imate neke emocije vezano za neku osobu na poslu ili nekako povezano sa emocijama. Vrlo interesantno. U svakom slučaju, da, dosta toksičnosti. E pa to je to. To je to što je ovdje izašlo. Znači, jarac i dosta toksičnosti. Ali mogu da vam kažem jednu stvar. Obzirom da ste vi pitali u prošlom pitanju za ljubav, i kada ovako generalno gledamo, vama je izašla kraljica mača tada. Mislim da ste vi u situaciji, kako biste napravili taj balans između emocija, posla generalno, da ste vi u situaciji da nešto presečete čak i ovdje u ovoj poslovnoj situaciji. Vi ćete naravno znati da li to rezonuje sa vama, ali svakako, ukoliko ste vi identifikovali da je to jedna možda toksična okolina ili osoba, svakako opet napravite onu listu šta je to što vas zadržava na tom mjestu, šta je to, koje su vaše aspiracije, šta želite, gdje želite da budete, i na osnovu toga prosto onako izvagajte šta je najbolja opcija za vas. Ali svakako, Snežana, ja sam energetski uz vas, tako da ako nešto treba da se seče, vi se tom kraljicom mača presecite. Ukoliko mislite da ne treba, također je to isto u redu. Ali je bitno da znate da vi držite svoj život u vašim rukama. Eto. Snežana, nadam se da je ovo bar nešto rezonovalo s vama. Hvala vama. Da vidimo... Aha, imamo još jedno. Da, toksično okruženje. Pa to je to. Da vidimo Mirjana. Hvala vama. Ja sad ovdje ne vidim. Mirjana, ako možete ponovo da napišete pitanje, pošto mi je ovdje izašlo. Ja sada ne vidim vaše pitanje.
Ako biste mogli. Mislim da je bilo vezano za lav znak. Evo, ja ću sačekati Mirjanu da ponovo pošalje pitanje. Aha, poslovni aspekt, znak lav. Samo mi Mirjana recite, ovo je za vas, jel' tako? Ok, da vidimo za Mirjanu, poslovni aspekt i znak lav. Da, dobro. Da vidimo kakve su tu energije. Poslovni aspekt, znak lav. Nadamo se nešto lijepo. Da vidimo za Mirjanu. Interesantno. Šest kupova. Mirjana, ovo je jako lijepo. Šest kupova, vi ste nekako u nekim razmišljanjima. E sada, obzirom da su ovo kupovi u pitanju, a nisu ni mačevi, ni štapovi, ni pentakli, a pitanje je vezano za poslovni aspekt, vi dosta onako maštate, sanjarite, razmišljate o vašem poslu. E sada, pitanje je da li vi trenutno imate posao ili ne, ili razmišljate šta je to što bi za vas bilo idealno okruženje, idealni posao. Vi se ovdje najverovatnije sećate i nekog perioda kada ste onako baš bili svoj na svome, kada ste se osjećali vrednovano, kada je vaš posao bio onako baš na zavidnom nivou, kada ste se prosto osjećali lepo i nekako ovo je energija razmišljanja o tom pređašnjem periodu. Tako da, ukoliko želite da ponovo dođete u nešto gdje ćete se prosto osjećati dobro, svakako razmislite šta je to konkretno. E pa jeste, da, razmišljate dodatno. Baš mi je drago. Tako da, taj dodatni posao o kome vi razmišljate treba da bude nešto što vas baš onako ispunjava. Evo ovdje imamo i mace i zečiće i stvarno nešto u čemu ćete da uživate, a opet nešto što će vam također doneti i tu neku finansijsku stranu. Ali najvažnije je da to bude, bar kada ste vi u pitanju, ovdje ova karta sugeriše da je to nešto što je vama, što vas ispunjava na emotivnom nivou. Tako da, eto, svu sreću vam želim. Nadam se da vam se ovo dopalo. Pa možemo i na sljedeće pitanje. O, već je 6.31. Evo, ja ću ovdje biti još 5 minuta za vas. Ako neko ima još jedno pitanje, može. I onda završavamo za danas. Nema na čemu, Mirjana. Samo hrabro i samo napred. Evo, još jedno pitanje i da zaključimo za danas. Naravno, ako imamo pitanja. Može, Mirjana, naravno. Za ljubav. Hajde da vidimo šta je to što vas očekuje u vezi ljubavi. Kakve su to energije na vašoj strani. Zapljeno. Interesantno. Osam mačeva. E ovako. Što se tiče vas vezano za ljubav, vrlo je moguće da ste vi trenutno u jednoj situaciji gdje prosto se osjećate malo sputano i ne vidite dobro ili ne vidite dovoljno jasno. E sada, uzrok toga najverovatnije možemo da budemo mi sami, tako da mi smo ti koji sebe nekako vezujemo, isputavamo i naj,
najverovatnije se to dešava na nekom i spiritualnom nivou, ali takođe i na jednom intelektualnom nivou. Tako da, Mirjana, ono što bi bio savet za vas u ovom trenutku jeste da vi izanalizirate vašu trenutnu situaciju i da se zagledate u sebe i šta je to, ne što vas sputava, nego na koji način vi prosto na neki način ne radite za sebe. Da li postoje neki strahovi kod vas ili bilo kakva neka iskustva koje su ranije bila da vas prosto učine u nekom trenutku da ste previše predostrožni, mada nikada ne postoji previše predostrožnosti, ali u zavisnosti od vaše konkretne trenutne situacije, prosto razmislite da li vi na neki način sami sebi stavljate neki povez preko očiju i nešto ne vidite. Tako da, najvažnije je da budete iskreni prema sebi i onda će vam se otvoriti sve ostalo. Tako da, Mirjana, nadam se da vam se ovo dopalo i da vam znači. Evo, sačekat ćemo još malo. Ako ima još jedno pitanje, do 6:35. Nema na čemu, hvala vama. Imamo prostora za još jedno pitanje. Hvala vam puno na ovom druženju. Ukoliko vam se ovo dopalo, vi svakako zapratite Zelda Tarot na YouTube-u. Također zapratite i ovaj kanal i na njemu možete videti kolektivna generalna čitanja za sve znakove. Biće tu odvojenih čitanja i generalno mesečnih čitanja, nedeljnih čitanja, čitanja vezana za novac, za biznis, za ljubav. Tako da možete da se subscribe-ujete na taj kanal i da prosto dobijate sve informacije kako se budu izbacivali video snimci. Još jednom hvala na ovom lepom druženju. Ukoliko vam se ovo dopada, svakako lajkujte Zelda Tarot na YouTube-u, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu ili nekom sljedećem live-u. Hvala puno. Ćao!